I dobar dan, i dobar dan svima. I dobro večer. I dobro večer svima. Danas snimam klip, znači ovo je najveće dostignuće u Minecraftu na Skyhouse mapi kod mene. Pa vidite, nema čitova, evo te crtanga mode 1, ne može. Nema čitova, ne može, nisam čitovao, stvarno, znači ne može, vidite ovdje sam napravio neku mašinu za kamen, pa ovdje farmu i ovo svašta, znači baš mi je veliko dostignuće, vidite u čest imam nešto, ali to mi uopšte nije potrebno, vidite šta sve imam kod sebe, znači kapu dijamantsku, nema čitova. Ne, nije hak. Evo probat će Aleksa jedan i drugi shift, ali neće, nema hak. Nema, ništa nema. On je samo preživljavao, možda to u jednoj epizodi. Dole sam sve uzeo, znači nema ni jedna ruda. Znači, ljudi, ja sam samo htjela da vam pokažem malo prije je skinuo ovo, znači, ljudi, to će biti... 30 minuta, 25 minuta skinuo kako zove? Skyhouse i vidite šta je sve zaradio za tih 20. I to će biti to što se tiče ove epizode, ali stvarno ovo nije bila sa hakom. Vidite još jednom kakvo dostignuće ja imam, stvarno ja ne verujem. Ovo mi je prvi put najveće dostignuće u Skyhouse mapi, znači imao sam i obično preživljavanju full dijamantski, zato što sam išao tamo, tražio sam tamo 4 dana, Da, ja sam bio uzao. Pola sata sam ovo tražio, znači pola sata mi je trebalo da ovo sve napravim, stvarno je ovo prosto. A ljudi, jedan put sam ja igrao preživljavanje Minecraft i došao za 24 dijamanta. I napravio sam sad ove dijamantske stvari, dijamantsko to, ali nije Skyhouse. Nisam snimio to. Da ste vidjeli da sam polu dijamant. To je to što se tiče ove epizode. Vidite moto u sljedeću. Ćao!